我那是怎么着我来不能这样我来不能这样我来刚回去了对了哭那里了Kod je to reče? Ja, pismo, bre, ja sam kod. Ajde, ajde, pismo, da. Ej, alo, kašika drža. Pa vratit ćemo se mi tu. Vratit ćemo. Dobro da ti neko ne uzme. Ma jok. Ove, eno, cigarete. Mm-hmm. Ovaj, slušaj. Daj, ovaj. Smopi, smopi! Smopi! Da ti sačuvam pismo. Može. Ne može, neće ništa biti. Sad će ne želiti. Ajmo! Ja mi smo tijempom, idemo! Iskunde todo! Magneziju. Uzmi slobodno. Misliš? Ili za drugi. Ma nije. Ma nije za drugi. Ja bih volio da je, ali nije. Možda su bacili jednu više, pa je kraći vremenski period, ha? Ali kaže mi je ono drugo. Kako je pokušao kazati? A? Sad ćemo vidjeti. Kad uđe gazdarica. Možda... Nije, ne znam u izolaciju. Može, može, samo... Da pričamo. Ne možda da pričam, čula sve šta da ti pričam. Sve ti jasno. Pričat ćemo da ti u ozbiljniju radu u nas. Ajde, ajde, čitaj ti. Može reč da čestite majicu rađa. Bolje znaš što je poslovno. Znaš šta mi rada, pa čao! Ajmo, tiše, gospodine. Dragi zadrugari. Izvinjavam se, Nevena samo je tražila, ajde. Hvala. Dobar dan svima, dobar dan gledaocima. Htjela bih da čestite moje majici rođendan. Želim ti sve najbolje, da si živa i zdrava i nadam se da je moj otac izašao iz bolnice. Volim vas sve. Također, mom ujaku i sestri čiji je danas rođendan. Srećan rođendan. Da, pa blizanci su. Dragi zadrugari. Dragi zadrugari. Alo! Dragi zadrugari, želimo da vas obavestimo da će u subotu u zadruzi biti organizovana zadrugovizija. Takmići ćete se u kreativnosti, igranju, pevanju kao i u maskama, a pobednik ovog takmičenja će birati gledaoci, novinari i stručni žiri. Tema ove zadrugovizije život je maskenbal. Pa je na vama da pokažete kreativnost kao i da se što bolje maskirate za nastup. Donijeli smo odluku da sami birate pesme, ali ćete se prije toga podijeliti u grupe tako da minimalni broj članova tima bude 2, a maksimalni 4. Tek kada se podijelite u grupe, tek kada se podijelite, ne mogu da završim pismo, pa da se onda grlite, ljubite i sve ostalo. Tek kada se podijelite u grupe i kada se jasno bude znalo ko će sa kim učestvovati, možete birati pjesme. Napominjemo da na kraju ovog sastanka vođa mora napraviti spisak grupa i pesama i da posle toga izmene više neće biti moguće. I za kraj, s obzirom na to da je tema ove zadrugovizije, život je maskenbal, ovog puta težište nije na pevanju, već na kompletnom scenskom nastupu i kreativnosti svakog od vas. Pozdrav, veliki šef.